Gospodine Đorđeviću, pokušaju da se eto na neki način otrgnemo od ove svakodnevice koja je ipak, moram da kažem, i sumorna i teška, velika epidemija, ceo svet je zahvatila, naša medijska kuća je pokušala da se eto koliko toliko vratimo životu, da ulepšamo ove dane, a pogotovo kada je najradosniji hrišćanski praznik u pitanju Vaskrs. To svakako je i vas motivisalo kao domaćicu da što lepše ukrasite jaja i eto učestvovali ste u nagradnoj igri, osvojili prvo mesto. Prvo da čujem vaš komentar. Moj komentar bi prvo bio da se zahvalim vašoj kući, kompaniji Marmil i svim mojim glasačima koji su me verno bodrili i doveli me do pobede. A tradicija je u našoj porodici da se bavimo oslikavanjem ne samo na jajima nego i na grnčariji. Pa je ovo bilo ovo zadovoljstvo da na neki malo drugačiji način pokažem svoje veštine, da ne bude pirotski ćilim, nego neki Disneyevi junaci ili tako nešto. Ali svakako, pored iskustva koje imate u bavljanju ovim poslom, verujem da je tu velika ljubav, pogotovo koja je izazvana hrišćanskim velikim praznikom. Tako je. I ne samo to. Šilja i Lunja imaju jednu poruku i to je nešto što Šilja i Lunja su motivi mojih roditelja, jer ti nas motivi vežu za detinjstvo i za neke šale koje smo imali u detinjstvu sa njima, tako da sam ja ovu pobedu i ova jaja posvetila njima.